Ljudi, 24 sata ću biti u kupatilu, bez hrane, bez vode, bez cigara, bez mobitela. Na 10. smo spratu, nema šanse iskočiti kroz prozor. Vrata će biti zaključana. U stanu 24 sata neće niko biti osim mene. Zaključajte vi vrata, ja sam spreman. Sad ću vam ja dokazat da mogu bez hrane. Već sam obršavio. Tačno se vidi kako se topim. Oni levati misle da ja ne mogu bez hrane. Moj brate, dokazat ću vam ja. Moram omašat duj da vide. Ova moja ekipa koja se to đubradi, kako su oni meni samo ostavili deku i ovo, ko da sam pašče neko. Pa gdje ću ja leći na pločice, da mi bubrzi otpadnu, u šolju, u kadu. Da nema sat u WC-u, ne znam ni koliko sam ovdje više. Dragi moji fanovi, nemojte da vas nikad niko živ zaključava u WC-u bez tone makarona ili 50-60 bureka. Inače ćete jesti govna ko ću i ja izgleda jesti. Sad da imam mobitel, kako bi slatko nazvao pizzeriju, kako bi rekao da mi ponesu 50 pizza, a oni meni odseli telefon i sve živo. Koliko je prošlo sati kad mi krče crijeva, a bome sam ja izgladnio. A bome i zagladno u ome kupatlu. On će sad cijelu ovu deku staviti. Da ne bi dobio, ne daj Bože, upal prostate. Kako nisu ostavili kakav šporet ili metar drva da naložim. Jebote, život nema vode. A šta si Čamle ovo uradio da nisi ventil zavrnio od jeboti sve svoje? Jebem ti Čamle mater onu gubavu. Kako si namjerno zavrnuo ventil da se ne mogu ni okupat ni posrati. Ovako ti ja, ko što si ti meni zavrnuo ventil, maternu pičku zavrnem. Evo ima vode. Dobro, ima u vodokotliću. Kako mi je malo izabradati. A mene budale, pa zadnja kap ode. A voda mi za piće ode, šta ću sad piti? Da Bog da si ti Čamle ovako treso i navlačio vodu koji ja. Jebem ti Čamle materin vodokotlić, što nisu ostavio 2 litre vode da se mogu napiti. Saš kurac biti. Ko je zavladilo u ovome kupatlu više se bit ne mre. Sad će zapaliti u deku. A šta ću kad izgori, onda će mi biti još hladnije. Sad će zapaliti u pirma. Najbolji da Bog da ti ovako Čamle gorio ko što ja gorim. Ja smrzim. Ja sam doživio da mi šolja bude šporet za grijanje. Sad bi dao da me fak živ kara za kif. Šta bi pojelo, jebim ti. Šta je ovo, kaladont? Je zgadno ovo. Nije ko burek, ali dobro je. A probit ćete nasilja! Ne želim više biti ovdje, otvaraj! Ljudi, nemojte nikad raditi ovakve izazove. Ovo je stvarno iscrpljujuće. Ovo je smrtno po zdravlje. Sada mogu doći do kamere, a on će doći prije mene do kamere. Razbio bi tu kameru. Rascokao bi. Nema više snage da govorim. Ljudi, izdržao sam izazov. Poslije ovoga bureka ode pojesti sve što bude u pekari. Pa ako umrem, nek umrem u velikom stilu.